Gospođa Avžer, ono što je nama Piroćancima lepo, to je da je ovaj objekat sada naš i da nekako možda sa većim zadovoljstvom će se raditi na uređivanju. Centar je mnogo toga dobio novog, sad sa ovim što vi radite, ja bih rekao da dobija i onu dušu koja je neophodna kada je u pitanju ovakav prostor. Apsolutno se slažem, pogotovo što je u strogom centru grada, pogotovo što je ovde dobra frekvencija i tokom dana i tokom večeri, i apsolutno što je mesto koje zavređuje malo više pažnje nego dosta je bilo zapuštenog, što se tiče rastinja nije ga ni bilo. Tako da je komunalac pripremio podlugu, obnovio, dopremio sadni materijal, ima negde oko 300 sadnica različitih formi, visoke dekorativno-estetske vrednosti, sanitarno-higijenskog značaja, kao i svaka sadnica takođe imaju. Vrlo su zgodne za orezivanje, tako da mogu da budu pod kontrolom, da to uvijek bude godinama unapred osmišljeno i da uvijek bude lepo i praktično. Ima različitih vrsta tuja, hemiciparisa, raznih boja, raznih oblika. Imamo jedan lep drvored od bresta žalosnog, koji se zbog visine ne može da na nekom drugom mestu ovde poprima svoju punu ulogu, ima puno šiplja, puzavica raznih. Ja se iskreno nadam da će to biti prilično čuvano. Nešto ćemo dopuniti ove žardinjere kod ovog prostora, kod ideje i kod lilija, što inače imamo samo sa cvetnim rasadom, sad ćemo malo da dopunimo to isto i šibljem. I koliko je uloženo u sve ovo? Za ovo je negde oko 120-150 hiljada zajedno sa radom to. Znači to je za sadnice što su nabavljene, ali nisu baš obične i malo su kvalitetnije u odnosu na neke malo jeftinije, ali smo naravno hteli da bude i ekstra i da to bude sa efektom odmah u startu kako treba i da bude dobro za održavanje i da ne bude previše i tako sve što smo hteli mi smo doneli ovde i nadam se da će se dopasti. Ovaj kamen u centru će dobiti na ovakav način dušu, rekao bih, ali to voli. Vi znate, zelenilo čini čuda, priroda je priroda. I lisi sa njom i ona ti daje blagoslov, i lisi protiv nje i onda trpiš posljedicu.